Evo, ti si uvijek nasmijana i vesela i baš sad govorimo koliko i ovdje kad dođemo na Grand uvijek dobra atmosfera, a tebi poslije snimanja, poslije ovako dugog snimanja nije ovaj, predstavljalo tu ništa problem, dakle nije, i dalje osjeća ja kad sam u Zvijezdama ovaj, Grande specijalu, kod Vese i Siniše, meni je uvijek divota. Uvijek divota, jel da? Bravo. I nama je divota kada slušamo tvoje pesme. Hvala. Ono što se sad, da kažemo, najviše vrti, to je ovaj duet sa Henijem, jel tako? Aha, reci mi, kako si generalno zadovoljna? Prezadovoljna, stvarno, i veći uspjeh nego što sam očekivala, nešto malo drugačije predstavljeno moje publici i ja se nadam da se i njima sviđa koliko se meni sviđa. Jesu. Ali vjerujem ovaj, da ide dobrim tokom, da su ljudi prihvatili i da su shvatili poentu tog dueta. Dueta, da kažemo. Da. Jako hrabar potez, moram da ti kažem, da sad u ovom trenutku objaviš, veliki rizik, da objaviš sad pesmu kada je milion novih pesama, albuma, svega trenutno, preko celog leta, da kažemo, pa evo i sad. Šta je po tebi, onako da kažemo, kakav je tvoj utisak kad čuješ i recimo i Jelenu Karleušu nove pesme i ne znam, Marijine nove i Teu Tairović, Aleksandru Prilić, dakle sve komplet. Šta je tvoj zaključak, da kažemo? Da sam presretna što nam se vraćaju albumi i što imamo takve i toliko njih. Stvarno, sve jedan odličan, pjesme fantastične, svaka na svoj način je donijela to na neki poseban njihov svoj se način. Sve mi se sviđa, sve slušam privatno, evo, izbacila je, neću da je ne spomenemo, i Edita Radinović je izbacila. Isto, da, tako je posljednja, i mislim da je i njen fantastičan, tako da baš mi je drago jer imamo svašta nešto da slušamo. Jeste. Ajde, ja sam sad malo ubrzo posjetio žuriš, reci mi samo, prethodnih dana, sad ja ne znam da sam to čuo ili sam pročitao negdje, bilo je nekih situacija da si valjda nešto u svađi sa Marijom Šerifović, neko je to pominjao, nešto bio. Jeste razve u dobre, da si ti nju otpratila na Instagramu, nešto je bilo. Joj, to je bilo davno. Aha. To je bilo davno, standardno ovaj, se priča o tome, nikad kraja, ja ne znam da li ćemo doći do tog kraja te dakle, teme. Dakle, ovaj, zaključak ove priče, da stavimo tačku, je da ste vas dve u super odnosima. Super odnosima, tako je, i stvarno te sve nebuloze, i to mislim da možemo da stanemo više napokon s tim. Pitam se kome je to više i zabavno. Mm-hmm. Meni uopšte nije. Reci mi, jel ti se dopadaju Marijine nove pesme? Odlične, spominjala sam i ranije, Moj grad nije, top. Da. Reci mi jednu stvar, kako komentariš Karleušine poteze koje pravi u posljednje vreme? Kažu, bukvalno se sa pola estrade posvađala, uvek nekoga potkači, uvek nešto. Ti si totalno jedna suprotnost koja ne ulazi u neke konflikte, ne ulazi u neke svađe. Pa kako ti na to sad gledaš kada vidiš šta neke tvoje koleginice recimo rade? Ma mislim, svako radi šta im se radi. Ja mislim da nikog to ovaj... ko nije u tom fazonu, ne treba ni da zanima, niti ih nešto remeti, tako da nemam zaista komentar na to, mislim, ono, nije moj region interesovanja, ne zanima. I ne zanima te, jel da? Priomanija Hara, reci mi, kako komentarišiš pet arena u Zagrebu, tri ovde, dve Zetre, čini mi se da i treću krenula ta... Da. Ona je stvarno sve to zaslužila i želim je mnogo sreće. Već tri odrađene arene u Beogradu, sve tri savršene, i vjerujem da će i ostatak koncerata da bude baš takav i bolji i ljepši, s obzirom da ja vjerujem, ja kad sam bila sam na prvom, ja sam imala tremu nenormalnu, kao da ja izlazim na scenu, ne mogu da zamislim, sve sam se pitala sam sve ljude oko sebe, šta mi misli, kako se ona sad osjeća, ili pada u nesvijest, bukvalno ja bi pala u nesvijest, to je stvarno ovaj... Pa slušaj, dobro što si bila, počni da se navikavaš, a to tebi sleduje. Hvala ti, nadam se. To će se sigurno desiti, ti to zaslužuješ. Hvala ti, nadam se. Reci mi, kako komentarišiš ovu situaciju trenutno u Hrvatskoj? Ti nastupaš u Hrvatskoj, jel tako imaš nastupa i to? Šta se to dešava? Dakle, nikome nije jasno, čak su i mene zvali da komentarišem za pojedine njihove televizije. Pojedinim pevačima se otkazuju nastupi, a pojedini, evo, recimo, kao prija puni pet arena. Dakle, šta je ta selekcija? Kako to sad neko može? Evo, Saši Kovačeviću su, recimo, otkazali nastupe, prosto nametnuto je da ne smeju kao da održe taj nastup i to. Dakle, ko vrši tu selekciju i da li si ja imala nekih problema uopšte tamo? Iskreno, nikad nisam čula za to, možda sad shame on me, što nisam upratila, ali ne znam ništa oko toga, ne znam da se nekome otkazuje, ne znam ni što bi se otkazivali, tako da ono, sve u svemu jedno veliko ne znam. Oni kao hoće tu neku kulturu da dignu na viši nivo, nešto, tako se me zaključio. Hoće mi neko reći da Saša Kovačević nije kulturan? Apsolutno, da. Ne znam, stvarno, ono, ne bih da išta komentarišem, da zaključujem, jer nemam pojma, ali da Saša Kovačević nije kulturan, to s njim se ne mogu složiti. Jeste.
Reci mi da nisi pevačica, da li bi se jednog dana bavila modelingom ili manekenstvom? Pa moguće da da, možda neki modeling, uglavnom neka slikanja, neke kamere, nešto, to volim. To voliš, da, bravo. A reci mi kad si bila mala, je te to isto privlačilo? Jesu te privlačile kamere? Od uvijek, samo malo više pjevanje. U suštini nisam ja nikad ni razmišljala to na način kamere, snimanja, ludnice i to, nego samo isključivo ta muzika, scena i mikrofon. Bravo, super, mnogo te volim, super si i samo napred. Hvala ti puno.